Evo, ovako izgleda priprema dečijeg terena. Če da imamo štaradovi? Imaju rukavici? Dreni spisak. Jedno snimaj Darka kako radi. Imamo snimaj Darka kako radi. Konačno je Darko došao da isplete mrežu. Nemoj Darko, ajde radi. Šta je? Radi! Beži, babu! Babu! Ja mislim da je malo luk. Babu! Ide radi, ono! Da nas da završiš, nemo te bijem. Hajde bre, ne prenavi se. Ko trenira meni? Znaš ti da ovo ima dva kraja? Darko, ajde radi.